Je ne fume plus, je n'ai même plus d'histoire. Je suis laide sans toi, je suis sale sans toi, comme une enfant. Aux endortoirs, je n'ai plus envie de vivre ma vie. Ma vie, c'est ce corps, tu pars. Je n'ai plus de vie, et même mon lit se transforme en cadavre quand tu en vas. Rastali smo se, dobili smo društvo. Vi ste rekli da je bolje da se pomerimo u neko pristojnije mjesto, tako? Naviknuti ste na to? Ne samo da sam naviknut, nego to je sastavni deo mog života, odnosno dok me god ti ljudi prate, odnosno dok me god ti ljudi se nalaze iza mene ili oko mene, ja smatram sebe bezbednim čovekom. Iako ste pokopšna roba? Ljudi koji se... Ljudi, ja nisam vojnik. Ljudi koji se bave stvarima kojima se ja bavim, oni mogu... Vojnik ste ratnik, jel? Vi možda budete i ratnik, i vojnik, i obaveštajac, i špijun, i normalan građanin da sebe... Između, kako da ne, više puta sam imao tu ulogu terorista. Što ona podrazumeva? Pa terorizam podrazumeva sve... Praksi, ne, terorizam podrazumeva svo vaše delovanje koje utiče na to da jedna zemlja strada u bilo kom smislu. Odnosno da proizvedete bilo koji efekat u toj zemlji koji će učiniti nešto nažal u toj zemlji. Da li će biti uništavanje nekog fizičkog cilja, odnosno neke osobe, odnosno da li će to biti materijalno uništavanje nekih sredstava ili će to biti materijalno nošenje gubitaka nekim institucijama, odnosno drugim stvarima, to sve zavisi od cilja jedne zemlje koju ona ima prema toj zemlji. 17 borbenih dejstava u mnogo zemalja. Ingrid Betancourt, posle 6 godina... To su neke priče... To su one celosvetske priče gde vaše ime je u prvom padesu. Dakle, vi ste učestvovali u, recimo, oslobađenju Ingrid Betancourt. Ja sam pre nego što je Ingrid Betancourt bila oslobođena nekih 6-8 meseci u nedeljnom telegrafu, dao jednu svoju izjavu i upozorio francuske vlasti, odnosno šefa francuske tajne službe, gdje ste u slučaju da ne preduzmu korake koje treba da preduzmu, da ću osloboditi sam i da ću ući u tu akciju. Koji je motiv bio? Moj motiv je bio u jednom datom momentu da dokažem stvarno da sam jedan od najboljih ljudi u tom poslu i da mogu sam da uradim ono što jedna država veoma teško može da uradi. Iz jednog prostog razloga, jer francuska država onog momenta kad me je bacila pod noge, zahvaljujući jednom čoveku ko što je Filip Rondo, koji je bio prvi čovek francuske obaveštene službe i koji je učestvovao u mnogo kriminalnih dela, između ostalog nije nikad mogao da uhapsi Radovana Karadžića ili radio za američke interese, odnosno nečije druge interese, on se poslužio sa mnom i sa izdajnicima iz Bosne, Hrvatske i Srbije, je kompromitovao mene kao ličnost i napravio, odnosno stvorio aferu Pauk. Znači, on je jedan od inspiratora, odnosno ljudi koji su stvorili tu aferu Pauk. Afera Pauk u suštini ne postoji, nego to je operacija Pauk koja datira od 1991. do 1995. godine i koju je napravila služba državne bezbednosti u datom momentu sa vojskom Jugoslavije. Tu operaciju su smislili, sačinili, napravili Jovica Stanišić i Aleksandar Vasiljević. U operaciji Pauk je učestvovalo više paravojnih jedinica, takozvanih paravojnih jedinica, ko što je kapetan Dragan, Narkan, Škorpioni, Rajo Božović, Medić, bar se tako kaže. I vi o njima ne mislite dobro, ja? Ne, daleko od toga. Ja ne sudim te ljudi i ne mogu ja da sudim o njima. Zašto su ti nesrećnici bili uvučeni u sve to? Ja sam vama i danas rekao, ja sam vama i zadnji put rekao kad smo se prvi put videli, da ti ljudi ne mogu da odlučuju gdje će da idu i šta će da rade. Oni su najmanje krivi. Jedna zvanična institucija ili ljudi koji su se poslužili zvaničnim institucijama, tipa Aleksandra Vasiljevića, Jovice Stanišića, odnosno Perišića Pavkovića i ljudi sličnih njima, ko su bili šefovi tajne službe, kao što su Aleksandar Dimitrijević, Branko Gajić, Geza Farkaš, Branko Krga, pa oni su trebali da vode račun o tome. Ne može Arkan da bude odgovoran zato što je otišao u Vukovar. Pa da li iko normalan ovde? Ne može kapetan Dragan da bude odgovoran što je otišao u Krajinu. Ne može na Kosovo da bude odgovoran Medić zato što je otišao na Kosovo.
nego mora da bude odgovoran Rade Marković, nego mora da bude odgovorni ljudi oko Jovice Stanišića. Ne možete vi da tražite krivicu u nebuloznim stvarima ovog društva, pa su svi ljudi na ovom svetu poludeli. Da li iko normalno na ovom svetu da bi on mogao da shvati da ne može ti ljudi, ja ne kažem da oni nisu počinili zločin i ne kažem da ne treba da odgovaraju. I uvek ću misliti, i danas mislim, da ti ljudi treba da budu procesuirani, odnosno odgovaraju, uzimajući mene. Ja sam živi primjer i prvi sam stao ispred naših sudova i hoću da stanem ispred naših sudova, da prvo ja budem suđen za moja nedela ako sam ih počinio. I ako sam ja nešto uradio dole na Kosovu. Ali ne može, ne mogu ja da odgovaram, a da niko, apsolutno niko, ne želi da kaže kako sam ja došao na Kosovo. Da bi došao na Kosovo, ja sam morao da prođem nekoliko bezbednostnih struktura. Iz kontraobaveštene službe, službe ministarstva unutrašnjih poslova, ministarstva inostranih poslova, i tako dalje, i tako dalje. I neko danas hoće da napravi da sam ja tu stavio pušku na leđa, otišao do Kosova, prošetao se, došao iz Francuske, iz Pariza do Beograda, od Beograda do Prištine, otišao, pobio nekoliko jadnih, nevinih ljudi, vratio se opet u Srbiju, pa počeo da mešetarim, pa spremao atentat na Slobodana Miloševića, pa posle Slobodana Miloševića otišao do Bosne malo i tamo malo da pobijem ljude, pa se odatle vratio, otišao u obalu Slonovače, iz obale Slonovače se vratio, otišao do Kolumbije, iz Kolumbije se vratio opet na neko drugo ratište da pobijem opet nevine i jadne ljude. Istina je sasvim drugačija. Gde je istina? Istina je u tome da sam doneo novac Srbiji. Istina je da sam hteo da napravim sisteme da ne bude rata na Kosovu. Istina je da Radovan Karadžić preko mene trebao da bude predat Hagu 97. godine. Ali on bi odlučivao o tome. Vi ste tada bili francuski oficiri. Tačno. I došao sa francuskim obaveštajcima. Evo, pokazat ću vam jedno pismo. Ovo pismo je datirano od oficira francuske vojske Erve Gurmelona, koji je poslat Karadžiću, 97. kad se predao Hagu. Karadžić je dao zeleno svetlo meni da mogu da dovedem 5 francuskih šefova tajne službe. I ti šefovi tajne službe su došli u restoran Kula između Lukavice i aerodroma u Sarajevu. I mi smo se dogovorili sa generalom Savčićem, načelnikom kontraobaveštajne službe Vojske Republike Srpske, pod izvesnim uslovima da Karadžić se preda Francuzima i da oni reše taj problem. Onda kad je bio najjači i kad je mogao da pregovara i tad se zatvarao Hag. Sa ostalim ljudima koji bi išli uz njega. Znači, tad se Hag zatvarao. Kome nije odgovaralo? Upravo oficiru francuske vojske Erve Gurmelonu koji je radio za američke interese. Odnosno njegovom šefu Enlišu. I ti isti ljudi su ranije sa drugim oficirima anglosaksonskim i napravili Srebrenicu. Kako i na koji? Odnosno napravili Markale. Pa isto tako, otišli su kod Nasera Orića. Nagovorili Nasera Orića da on pozove svo muslimansko stanovništvo da se skupi u Srebrenici, nagovorivši ih da će svi izaći, da neće niko rizikovati glavu. Za to vreme njegovih najvernijih 500 ljudi je došlo u Srbiju. Služba državne bezbednosti na čelu sa Jovicom Stanišićem im je otvorila put i ovde ih sačekala i vratila u Bosnu. Pri tome, ti ljudi su nagovorili Slobodana Miloševića da najpametnije tako da uradi. Za to vreme su kriminalne organizacije, radi svojih privatnih interesa, izvesni oficiri koji su bili u NATO-u sa našim oficirima, sa Petrom Salapurom, sa Jovicom Stanišićem, sa Aleksandrom Vasiljevićem, sa Alijom Deli Mustafićem, sa Perišićem, Pavkovićem i ljudima sličnim njima, organizovali to što su organizovali. Uzeli 15-ak ludaka koji su bili Hrvati, muslimani, ne znam ko još, i organizovali ih pod plaštom nekih paravojnih jedinica. Te nesrećnike izabrali su jedno 2 do 2,5 hiljade nesrećnika koje su izdvojili iz mase da je bilo 21.000 muškaraca. Pa nemojte samo da me ubedite da 21.000 muškaraca da je trebala da bude pobijena, pa svi bi bili pobijeni. I muškarci, žene i deca. I nama je lakše bilo kroz borbu da pobijemo te ljude nego da ih hapsimo tu. Znači, neko ih je nagovorio ko stoku da ostanu tu. Te ljude su prevarili. Ko? Muslimani sa zločincima Srbima. Odnosno sa ljudima koji su radili za ljude spolja. Ti ljudi spolja. Ne može niko da me ubedi, niti da je Amerika, ni Francuska, ni Engleska, ni Izrael, ni bilo koja druga zemlja, da je naredila tim ljudima da učine taj zločin. Nego su ti ljudi prevarili i svoje rođene zemlje, zarad svog privatnog interesa, odnosno materijalnih sredstava. I to ću i dokazati jednog dana. I zato i gonim ove zločine, da bi te zločince skupili sve na jednom mestu i da bi oni odgovarali za zločin koji su počinili ne protiv srpskog naroda i muslimanskog, ne protiv muslimanskog i srpskog naroda, nego protiv svih naroda u krugu, uzimajući i njihove narode. Jer su oni to uradili iz jednog prostog razloga da bi materijalnu korist stvorili, odnosno da bi politički mogli da imaju uzlaznu liniju.
priča o ulozi Jovice Stanišić u spašavanju stranih pilota? Jovica Stanišić nije imao apsolutno nikakvu ulogu u spašavanju francuskih pilota. Pa to ste snimci. Čega? Video snimci. Primate moju kasetu koju sam vam doneo. Ne postoje nikakvi video snimci. Širak je sa svojim satelitima, ministrom unutrašnjih poslova i ministrom odbrane, pokušao da isfingira i da nađe pilote i da ih likvidira. I sa Jelcinom organizovao da ti piloti budu ubijeni. Pomagao mu je Jovica Stanišić i još neki drugi oficiri iz Srbije, koji su prikazali da su oni spasili pilota. Oni pilote nikad spasili u životu nisu. Pilote je spasio Jugoslav Petrović i stojim ispred vas. Tu emisiju imate, pa ako budete htjeli da je objavite, vi možda je objavite. Srpska televizija do dana današnjeg nije htjela da je objavi. U Francuskoj je 20 milijuna ljudi gledalo. Šta se radilo oko pilota? Srpska strana je tražila da u zamjenu za pilote ili dođe načelnik generalnog štaba Francuske armije da pruži ruku Mladiću i da Republika Srpska bude priznata. Tako. I u isto vrijeme smo tražili raketne sisteme od Rusa i po tom dogovoru su trebali da budu poslati nama. Različitog tipa, da sad ne zalazim o kojim raketnim sistemima se radilo. Ti raketni sistemi su došli do jedne zemlje blizu Srbije i odatle okrenuti prema Angoli. Ti raketni sistemi su koštali... Da, ali prodao ih je Arkadi Gedemek sa jednim francuskim biznismenom koji je radio za ministra unutrašnjih poslova. I ti ljudi su uzeli taj novac, razdelili između sebe. Danas ta afera potresa Francusku, njih 50-ak se sudi ispred francuskih sudova upravo zbog tog krivičnog dela. A u isto vrijeme ti piloti su trebali da budu ubijeni upravo od strana njihovih vojski, da bi prikazali da su i nekontrolisane bande Srba otele, ubile, da bi oni imali razloga zašto su uradili to što su uradili. Govorite o strašnoj neđi terorizma, govorite o sprezi kriminala, homoseksualizma, prostitucije, trgovine s drogom. Govorite i o jednoj specifičnoj pojavi koja je u Latinskoj Americi uzela maha, deca ubice. To sve ovako izgleda filmski i horor scenario. Koliko ste vi toga vidjeli tamo i... Ne samo koliko sam vidio, mnogo tih stvari sam vidio. Zašto ovo pričam o tome? Kod nas, u našem društvu su toliko napravili da naš mozak bude osjetljiv. U stanju su da vam pušte jednu emisiju. Najobičniji karakter da je jedno dete maltretirano, da je jedna žena tučena, odnosno da je jedan čovjek nesrećan i slično tome, i čitava nacija je u stanju da plače zbog toga. Tamo svakog dana imate decu od nekih 6 do 15 godina koja vrše krivična dela najtežeg ubistva, koje se služe oružjem, bombama, noževima, otimačinom, korištenjem droge, prostitucijom i svim tim stvarima. Ali ne samo u Latinskoj Americi, nego tako i u Indiji. 30% populacije radne u Indiji su deca od 6 do 11 godina. 20% populacije kod Kineza su deca od 6 do 11 godina. Bave se prostitucijom? Ne samo prostitucijom, nego radna populacija. Kad kažem radna populacija, to je populacija koja se bavi svim i svačim. Znači svim i svačim. I niko se ne bavi time. Ko su njihove gazde? Njihove gazde su upravo te najveće demokrate, odnosno biznismeni u ovom svetu za koje oni rade. Zato su sve te fabrike dislocirane tamo na tim kontinentima. Zato svi ti ljudi i prave to što radi i pričaju o toj demokratiji. Ali tamo ne prave ni nevladine organizacije, tamo ne prave ni demokratiju, tamo ne spašavaju ni žene, ni decu, tamo ih iskorišćavaju. Ali su našli plodno to u Europi, gdje je sve dozvoljeno. Da malo nam je ove demokratije, malo nam je ove civilizacije, malo nam je svih ovih stvari. I žele još preko toga da ne smemo ništa da kažemo, da se plašimo svega, da moramo svaki dan da peremo 20 puta ruke, da moramo svaki dan da se zaštitimo od svega, da svaki dan uzimamo lekove protiv svega. U suštini da budemo njihovi robovi. Ali u kom smislu robovi? Robovi u onom smislu da se plašimo da li ćemo imati posla, da li nećemo, šta će se desiti, da se plašimo kome ćemo šta da kažemo i da se sve svodi na filozofiju i da svako pravo ima da filozofira. Pa ne možete vi o svemu da filozofirate. Pa život ne trpi filozofiju baš o svemu. Postoje pravila u životu gdje vi ne smete da radite šta vi hoćete. Ne možete vi bilo kako da filozofirate. Ne možete vi da uradite šta god hoćete i poslije toga da se branite zakonom. Kojim zakonom? Postoji prirodni zakon koji ne trpi takve stvari. I to će se odraziti na naše društvo. Sve je prirodni zakon i slobode i demokratije. Naše društvo se negdje svrstava patrijarhalna, konzervativna, pogotovo u Srbiji sada u tranziciji.
Evo u augustu se negdje priprema takozvana parada ponosa ili parada seksualnih manjina, gej parada homoseksualaca. Vi ste imali susrete poslovne sa njima i svakako je na svakakvim nivoima. Kako meni, vaš stav o tome? Meni ne smetaju, nije u Srbiji gej parada. Zašto mora toliko da se reklamira na televiziji? Zašto to mora toliko o tome da se priča? Je li to neka maska? Ne samo da je maska, to je ista stvar ko s ljudima koji su, ko s organizacijom fašista. Zamislite vi Gorana Davidović, ne znam ni kako se zove onaj dečko. Führer. Koga zovu Führer? Ne može da ga dovedu iz Italije do ovde. Ko ga štiti? Pa upravo ljudi koji su ga stvorili, Srbiju. Ko štiti ove ljude koji se kriju iza ljudi koji su homoseksualci? Pa ko ima šta protiv homoseksualaca? Ko dira homoseksualce u normalnom vremenu? Ko stoji iza njih? Vi čujete da ima jedan napad van toga. Kome je potrebna takva organizacija? Ljudima koji hoće da radikalizuju takve stvari. U svakom slučaju uvek možete da nađete 20 budala koje će napasti te nesrećnike. To je ista priča kolika su pravljene paravojne jedinice, to je ista priča kolika su pravljeni različiti zločini. To je ista priča u svemu i uvek ista. I uvek će se naći ljudi koji će na različitim televizijama nacionalnim od ujutru do uveče da trube samo o tome. Jer to im je zadatak, oni rade za Soroša. Dokle god narod plašite time i dokle god razdvajate narod sa time. Jer niko od nas nema interesa da dira te ljude. Niti ti ljudi imaju interesa da diraju društvo. Niti neko hoće. Ko te ljude, ko im briše mozgove? Koji to ludak na ovom svetu bi dozvolio sebi da u svom rođenom narodu tako nešto gleda? Ja nemam ništa protiv homoseksualaca. Ali homoseksualci koji u Parizu su goli, koji se vode vezani lisicama, to nisu homoseksualci, to su bolesni ljudi. Ja želim da napravim ovde razliku između bolesnih ljudi i homoseksualaca. Ja želim da napravim razliku između takvih stvari i nečega što je realno u životu u ovom društvu. Pa ne možete vi sve silom da nam nametnete. Kako vi mislite? Šta ćete sutra deci da kažete? Vi hoćete da kažete sve normalno ovde. Pa ako je normalno, onda da pustimo te ljude da nas okupiraju kompletno. Da li su oni crni, beli, žuti, da li se oni zovu Marsovci, ili su sa Bliskog istoka, ili su iz Afrike, Azije, Indije, nebitno dakle su. Pa neko, okupiraju ovu zemlju, bar ćemo biti pod okupacijom, pa ćemo živjeti ko ljudi. Pa šta nam nametnu, smatrat ćemo to da je to nešto normalno, pa kad se jednog dana oslobodimo, mi ćemo onda da pravimo naš život i naše stvari. Ali nemoj samo da me ubeđujete da u današnje vreme je nama potrebno da na ovaj način prezentiraju ovakav vid toga i da mi te jadne momke, njih jednostotina će izaći, i biti žrtvovani i pretučeni. Od koga? Od 10 narkomana. Znači, i jedni i drugi rade za iste gazde. Isto koji Führer. Znači, mi smo dozvolili da 10 bolesnih momaka predstavi Srbiju kao fašističku tvorevinu. Zamislite Srbiju kao fašističku tvorevinu. Mi koji smo izgubili 1.400.000 ljudi u Drugom svjetskom ratu, mi koji smo izgubili 1.500.000 ljudi u Prvom svjetskom ratu, protiv tih istih ljudi, nas neko da predstavi tako. Pa mi možemo samo da budemo bolesni u glavi ako nešto tako prihvatimo. I mi izgleda i jesmo bolesni. Ako niko u ovom društvu ne želi da ustane i da kaže, gospodo, stanite malo, ovdje ima velikih problema što se tiče toga. Jer ako smo mi fašisti, onda ja ne znam koja zemlja nije fašistička. I ako u ovoj državi neko dozvoljava da se i prva reč toga spomene, e takva stvar je isto i sa homoseksualcima. Kad ste vi čuli, evo u narednih godinu dana da je neko napao homoseksualca? Što u normalnom vremenu niko ne napada homoseksualca? Pa da ti ljudi mrze homoseksualca, ne bi ih napadali svaki dan. Pa što ih niko ne napada? Je li ima neko objašnjenje za to? Nema objašnjenja. Zašto? To se fingira, to se namešta. I o tome se pumpaju ljudima glave. I dokle god budete pumpali ljudima glave, za svaku stvar, tako je isto i za decu. Da smo pedofili. To je isto i za žene da su tučene. Postoje pedofili. Ali to nije generalna stvar. To je možda jedan u šta ja znam, u jednom gradu. Jedan čovjek. Pa možete vi da generalizujete čitavo društvo. Postoje da muškarac i žene imaju probleme. Pa li to generalno čitamo u srpskom društvu? I tako dalje, i tako dalje. Kome je potrebna takva situacija? Ne vladinim organizacijama. Zašto? Pa ti ljudi su finansirani od ljudi sličnih Sorošu. Ti ljudi su finansirani od tih maloumnika koji hoće ovo društvo da pokore totalno. Zašto? Jer su oni tako Evropu pokorili. Zašto ja ovo prepoznajem? Jer sam 80. godina živio na zapadu. Jer sam ovo isto doživljavao na zapadu. Zašto mogu da prepoznam ove vidove terorizma? Jer sam ih činio 80. godine u nekim drugim zemljama Afrike, Azije ili Latinske Amerike. Zašto mogu da prepoznam sve ove efekte koji se danas dešavaju u našem društvu? Pa zato što sam sve to doživljavao. A ne zato što ja sad sam neko ko je najpametniji ili neko ko može stvarno to sve da spozna.
Ne, ja sam to sve video, doživeo, ispoznao mnogo ranije nego sad što vi to doživljavate. Zašto sve ovo ovako funkcioniše na ovaj način? Pa upravo iz tih razloga. Zašto niko ne želi da stane na put nečemu ko što je svinjski grip? Zašto nijedan čovek koga ja poznajem, jedan doktor nauka, neće da izađe na televiziju da nam objasni šta je svinjski grip? Ako on stvarno postoji, pa izađe 50 eminentnih doktora nauka na televiziju ili doktora, nebitno koji, izađe i kaže, ljudi, vi ste u opasnosti. Iako smo mi u opasnosti, dovoljno smo zreli, savjesni, pa mi ćemo se vakcinisati. Koliko smo bili deca? Ili ko sada? Ali ovo je pljačka. Ovo nema veze nikakve sa zdravljem. Jer da to ima veze, svako od vas, uzimajući vašu kuću ili bilo koju, ona bi otišla u bolnicu, ona bi slikala te ljude, ti ljudi bi bili u karantinu i zna se pod kojim uslovima se leče ljudi. Znači, mi smo mi deca. Mi znamo da ljudi koji su zaraženi od opasnih virusa, kao što je variola vera, ili neki slični virusi koji su opasnog karaktera, ti ljudi zna se kako se leče u karantinu. Pa koji to čovek koji imao svinjske gripe leče u karantinu? O čemu ljudi pričaju? Isto tako mislite i o SIDA da se ne vraća. SIDA je napravljena jer ona jedinu podlogu ima u Evropi. Ko priča o SIDA? Ko daje novac za SIDA? Pa Evropljani. Ko daje novac za grip? Evropljani. Ko daje novac za ptičji grip? Evropljani. Za svinjski grip? Evropljani. Mi ste poradili u Africi. Afrika je zemlja koja ima mnogo HIV zaraženih. O čemu vi to pričate? Kako ima mnogo? Statistike svetske kažu tako. Ma te statistike uopšte nisu tačne. Bili ste i sa mnogo žena, a istovremeno ste i protiv prezervativa. Ja nisam protiv prezervativa. Protiv kondoma. Sad ću vam reći zašto. Ja nisam protiv toga. Ja sam protiv toga da se to generalizuje u društvu. Ne znam da ste me vi dobro pratili. Ja sam protiv toga da Evropa potroši 150 do 200 milijardi na kondomima i da ubije svake godine od 10 do 30 miliona dece. Ja sam protiv toga. Znači ovdje se radi o ljudskim životima. Mi ako ovako budemo nastavili, pa nas neće imati ko da čuva 2100. godine. Neće imati ko da nam plaća penziju. Da li vi mislite da nas izmešaju u Americi, da budemo stoka? Da nas maltretira kogo stigne? Pa da li neko misli da će nas izdržavati ljudi sa Bliskog istoka, iz Indije, iz Afrike? Ovo je verski rat koji se dešava kod nas. Ovo nisu ratovi koje vi vidite. Kakav verski? Unutar hrišćanski rat? Ovo je rat između hrišćanstva, islama i Jevreja. Pri tome Kinezi i Indusi čekaju svoju šansu. I ako dobro budete pratili čitavu situaciju koja se dešava u zadnjih 10.000 godina, ništa se nije promenilo. Ali ja bih voleo da o ovome o čemu ja sad pričam, jer sam ja laik tu, ja znam iz svojih nekih iskustava i putovanja. Ja bih više voleo da to profesor ispričaju. Dok ste tu, govorite o jednoj strašnoj činjenici, o ratu u Ruandi i o velikom broju žrtava u strašno kratkim obrazom. Ne samo u Ruandi, ljudi koji su... O kome se ćutao? Ne samo rat u Ruandi. Da ste bili nemoćni, da su oni se mačetama... Ne, mi nismo bili nemoćni. Taj rat je isceniran isto iz političkih razloga. Znači, učestvovali su Amerikanci, Belgijanci i Francuzi. Mi smo mogli taj rat da sprečimo za 24 sata. Taj rat je mogao da bude sprečen. Za 24 sata. I da nema tih ubistava, da nema tih mrtvih ljudi. Nikome nije odgovaralo. I nisu stradali ljudi iz Ruande samo, nego stradali ljudi iz Zaira, stradali su ljudi iz plemena iz Angola, stradali su iz Ugande, stradali su iz mnogih drugih zemalja, jer ta plemena šetaju po Africi. I nije tačno su stradali samo ti ljudi iz Ruande, odnosno Burundije. To uopšte nije tačno. To je jedna teritorija od nekih 300 km, u dužini 200 km. Ali kažete, za ukupan taj zločin osuđeno je četvoro ljudi? Samo četvoro ljudi je osuđeno oko tog zločina. Momentalno, pošto iznosim činjenice koje smetaju ljudima u Evropi, odnosno u Africi, odnosno u Srbiji, oni su oformili jedan tim u Srbiji koji momentalno radi da li sam ja počinio zločin u Ruandi, odnosno Zairu i na tim teritorijama. To je neki novi proces koji je... Ne novi proces, oni pokušavaju da nađu bilo šta. Ne bili me zatvorili, zaustavili moj put prema tome da ja dođem do istine. Interesantno je zašto vas tuže sada. Vi još uvek odgovarate za pokušaj ubistva. Ne. Mene niko nikad nije pitao koliko ni vas za pokušaj atentata na Slobodana Miloševića. To je samo farsa. Odnosno, to je trebalo da pokrije aferu Pauk. Aferu Pauk je trebalo da pokrije Goran Matić i njegov zadatak je bio
da isfingira tu aferu, iz kojeg razloga da isfingira, sad ću vam reći jednu od veoma, veoma bitnih činjenica, da vi vidite do koje mere se on vršio, do koje mere je se on bavio. Ovaj dokumenat koji vidite ovde, u donjem desnom uglu, je dokumenat gde sam ja zaustavljen na granici Francuskoj, gde sam prošvercovao jedan uređaj zabranjen zakonom za vojsko Jugoslavije. U jednom specijalnom uređaju se radi koji ima jedan američki kod sa PI grekom kodom koji je služio za artiljeriju. Voilà. I Goran Matić je taj dokumenat stavio i pustio u novine da dokaže da sam ja stvarno radio za francusku tajnu službu, iako sam ja 10 godina radio između Srbije i Francuske službeno. I odveo generale... Zvanično. Znači zvanično. Ovo što je Goran Matić uradio je Aleksandar Vasiljević napravio u svojim beleškama koje je dao Slobodanu Miloševiću, odnosno službama službe državne bezbednosti, u kojima je apsolutno izneo da sam ja glavni komandant i 10. diverzantskog odreda i svih paravojnih jedinica i da sam ja organizovao sve zločine u Srbiji. Evo daću vam još neke podatke da vidite do koje mere se taj čovek poigrao sa istinom, sa istinom i Dušana Spasojevića, odnosno svih ostalih ljudi koji su se ticali procesa. Tako da je Aleksandar Vasiljević čak i ljude koji su likvidirali u zemlji, možete da vidite, stavio u knjigama, opisao svedoke i ljude koji su radili. U Hagu me tereti Dražen Radenović, a na mom suđenju me tereti Stanko Savanović. Stanko Savanović na slobodi. To je drugi izvršilac Srebrenice. I zahvaljujući tim ljudima, Slobodan Milošević i ovakvim dokumentima koji su njemu predati od tima njegovih advokata, odnosno Gorana Matića, Slobodan Milošević u Hagu priznao zločin Srebrenice. I zamislite kad niko nije dozvolio. Kome ide u prilog? Zbog čega? Pa onim ljudima koji... Oni moraju da priznaju deo zločina iz Srebrenice. Ne, niko nije morao da prizna deo zločina iz Srebrenice. Naterani su, kako to kažeš? Ne, niko njih nije naterao. Nije tačno. Oni su prevarili Slobodana Miloševića. Možete vidjeti u papirima koje sam onda... Oni su prevarili Slobodana Miloševića. Znači, kad kažem prevarili... Vasiljević. Ne samo Vasiljević. Goran Matić, Geza Farkaš, Pavković, Perišić, ljudi iz službe državne bezbednosti. David ga... Dobili, a samo sa četvoricom, petoricom ljudi... Ne četvoricom. Ovde, na teritoriji bivše Socijalističke federativne republike Jugoslavije, poznajemo oko 1.500 ljudi. Znači, Slovenaca, Hrvata, Bosanaca. Kad kažem Bosanaca, mislim na sve tri nacije koje su tamo. Srba, Albanaca i Makedonaca, koji su umešani u sve ove zločine i koji su radili za, kad kažem, za strane tajne službe. Nijedna zemlja nije naredila ove zločine, nego za ljude iz tih strani tajnih službi koji su iskoristile inerciju i svoj položaj da to organizuju. Jedan primjer ću vam dati. 10.9.2007. godine, u nastavku iskaza na suđenju kosovskoj četvorici, bivši zamenik načelnika uprave bezbednosti, Branko Gajić, je rekao da vojni vrh na čelu sa generalom Dragoljubom Ojdanićem, čiju odbranu svedoči, znao za zločin nad kosovskim Albancima u maju 99. godine. Navodeći primjer grupe Pauk Jugoslava Petrušića, nikad u životu sud me nije pitao za grupu Pauk. Nigde se ne vodi grupa Pauk. Nikad nikome u životu nije pitao za grupu Pauk. 2007. godine, 2009. godine, grupa Pauk, Jovici Stanišću sude zbog grupe Pauk, zbog operacije Pauk. Ante Gotovina, Mile Mrkšić je bio komandant operacije Pauk. Jeste se sretali sa Gotovinom? Kako da ne? Kakav je on vojnik bio? Za mene mnogo časta. Za mene. Želim da pričam o njemu dalje zbog nekih drugih razloga. Za mene je bio mnogo častan. Ali kažete, izvinite za digresiju, kažete da ste, zahvaljujući tom nekom odnosu, sprečili krvoproliće i egzodus još možda mesečno 100.000 Srba gore.
Не само 100.000 Срба. О томе могу да документујем са неким другим документима шта се десило 95. Године и која улога је била која улога је управо била операцији ПАУ где је Јовица Станишић. Ајде, нека се знае шта ће из Готовином да се десе. Како да не? Јео сад ћу вам рећи управо о томе причам. 95. Године Милошевић је убедио, Милошевић, pardon, Јовица Станишић са својом кликом је убедио Слободана Милошевића да најпаметније да предају Републику Српску Крајину. I za taj posao angažovao kapetana Dragana i ostalo bolumentu gore da uništi odbranu vojske Republike Srpske Krajine i da te ljude prebaci na Kosovo i da tako nam Kosovo ostane i da dobijemo polovinu Bosne. Tako da jedan deo Bosne imamo da Srbi iz Republike Srpske Krajine odu na Kosovo, da imamo polovinu stanovništva srpskog, polovinu albanskog i da nam ostane Vojvodina i Kosovo. I to je bio dogovor i on pristane na sve to. Slobodan Milošević, ubede ga Jovica Stanišić, David Gajić, Dragiša Ristivojević. Sve načelnice službe državne bezbednosti. Zoran Mangotić, Goran Matić i da vam ne pričam dalje koja je to klika i kakva kriminalna banda je tu bila. I on pristane na tako nešto. I u isto vreme odrade i Srebrenicu. Znači ti ljudi, ne samo da su odradili Republiku Srpsku Krajinu, nego spreme zločin da u narednih 100 godina srpski narod ne može da se izvuče. U isto vreme odrade Srebrenicu s Naserom Orićem, odnosno Alijom Deli Mustafićem, Alijom Izetbegovićem, ti isti zločinci. I nameste srpskom narodu, kad kažem srpskom narodu, nameste narodima. A njihov motiv je bio njihova lična financijska korist? Ništa drugo. Oni su već bili ucenjeni jer su prodavali svoju zemlju. Od 90-ih ranijih godina. Već su bili ucenjeni. I ovom o čemu ja pričam, ovo nisu obične priče. Jedan primjer ću vam dati. Jeza Farkaš je na suđenju Slobodanu Miloševiću rekao da sam ja francuski obaveštajac. 16. maja su imali sastanak i predstavili me. Aleksandar Vasiljević je rekao da sam isto francuski obaveštajac. Pa ja treba da pričam ko sam? Aleksandar Dimitrijević je isto rekao da sam francuski obaveštajac. Od 94. godine to traje. I oni prave operaciju Pauk. Zašto je prave? Pa da bi prikrili upravo agente koji su radili za te zemlje koje su radili. Da bi prikrili zločine koje su počinili. Da bi prikrili oružje koje sam doneo. Dakle, i Oluja i Srebrenica su dogovorene stvari. I Batajnica. I Ovčara, i Oluja, i Srebrenica, i Batajnica. Kako onda štiteš Ivančanin i Mrkšić? Ja sam prozvao Štivančanina. I rekao sam da nije pričao istinu. Štiti Aleksandra Vasiljević i Nebojšu Pavkovića. Iz jednog prostog razloga, jer se tako bio dogovorio s njima da bi dobio tu kaznu koju je dobio. Ja prozvao Šljivančan. Kako se dogovorio? Sa ljudima iz Haga. Sa tribunalom? Sa tribunalom se dogovorio. I ne može niko da me ubedi. Mene, niko ne može da ubedi. Ja, koji imam dokaze da je Dražen Redemović u slučaju Miloševića lago, da je Jeza Farkaš lago, da je Aleksandar Vasiljević lago i stalno laže, da je Branko Gajić lago, to su prva tri oficira vojne bezbednosti koja su bila na Kosovu i koja su mogli da utvrde da sam ja kriv ili nisam. I dan danas lažu. Da Mile Mrkšić koji kaže da je bio načelnik operacije Pauk, da Jovici Stanišiću sude za operaciju Pauk i znaju za koga radi i šta radi. Znači da će Jovica Stanišić biti oslobođen naše... Jovica Stanišić ne može da bude oslobođen. Lepo sam vam rekao da Zapad i zapadne sile ne trpe strane izdajnike i nikad ih pustiti neće da budu slobodni. To vam je dokaz sa Perišićem, to je sa Pavkovićem, to je sa Biljanom Plavšićem. Nema čekaju da umre, gledaju da vide ko je koliko bolesa ne bili ga ubili. Odnosno vratili da bude neupotrebljiv, da ne sme nikada mrda u životu. To su mrtvi ljudi, ko što je kapetan Dragan, ko što je Arkan. Za sebe ste rekli Srbija me pušta niz vodu, Srbija... Ma mene Srbija ne pušta niz vodu, ja sam teo da kažem da me Srbija potrošila... Ne, ja sam rekao da sam mrtav čovek, onog momenta kad su saznali moj identitet. Ali Srbija mene da ubije ne može. Moju istu... Do tada je bio Dominik samo. Ne, ne može Srbija da ubije ovo sve što piše u papirima. Ne može da ubije ovo sva ova moja suđenja. Ne može da ubije ovu istinu. Ovu istinu niko ne može da ubije. Ovu pušku koju sam ja doneo... Ali tu istinu niko ne veruje ili mali broj ljudi veruje. Niste u pravu. Ovu istinu svi veruju. Ovu istinu koju ja pokazujem ne može ljudi da ne veruju. Ovo je podatak koji sam ja... Šta to piše? Ovde piše dokumenta koja sam uzeo Agim Čekovu za vreme bombardovanja NATO-a i dostavio vojsci Jugoslavije. Na jednom ovakvom listu imate možda blizu 500 do 1000 ljudi. Ova dokumenta koja vidite ovde sam uzimao ljudima sa Kosova, odnosno moj zadatak je bio obavešteno karakter.
I oni kažu da sam ja dole kao običan čovjek, kao dobrovoljac, otišao, pojavio se sam, došao iz Francuske, sam se pojavio, došao do Beograda, obukao uniformu, otišao na Kosovo, sam se bio dobrovoljac, malo dole otišao da pljačkam, kradem, da uzimam... Za 2000 eura i tako dalje i tako dalje. A na računu što mi imate? Normalno, na računu imam novca, ali to nije bitno, dole nisam otišao nikad zbog novca. Na svakoj... od ovih papira koje ja vama pokazujem. Imam na hiljade ovakvih papira, odnosno stotine, koji potvrđuju šta sam ja uzeo na Kosovo i šta se desilo. Spominjali ste Ibarsku magistralu. Reću vam zašto spominjem Ibarsku magistralu. 98. godine kod mene na selu sam iznajmio dva kamiona identična. Identična. Zašto je spominjem? Sad ću vam reći zašto ja spominjem Ibarsku magistralu. Sad ćete vi vidjeti, pa ćete vi razumjeti zašto ja spominjem Ibarsku magistralu i te kamione. Gdje je tu problem u Ibarskoj magistrali? Goran Matić kaže da sam specijalista za likvidacije sa kamionima s peskom. Tog leta sam ja iznajmio dva kamiona, identična, koja su napala Vuka Draškovića. I koja su radila kod mene na selu. I šofer koji je veoma sporo vozio. Da li su identični ili su to isti ti kamioni? Ja smatram da su isti, ali da ne bi rekao da su isti, ja kažem da su identični. Ja vas kao malo ne pitam. Ne, ja smatram da su isti. Da su to ti kamioni. Ali neka budu identični. Da sad ne bude da sam... Goran Matić je u novinama napisao da sam se ja trenirao s tim kamionima. Znači, on je pokrio to ubistvo. A šta stavio s tim kamionima? Pravio svoj put. Svoj put? Put na selu sam pravio, nekih 800 metara dužine. Iznajmio sam ta dva kamiona i jedan buldožer i pošto šofer je sporo vozio i nije znao dok će kamion, ja sam ga izbacio i... Kako oni sve to saznali? Pa oni su me pratili dan i noć. Imali su svoje obaveštajce. Tako da je Goran Matić obavestio javnost da sam ja pokušao da ubijem te ljude. Odnosno da sam ja organizovao ubistvo i da vam ne pričam druge zločine koji stoji u novinama koje Goran Matić... A šta je vaše saznanje? Ko je režirao Ibarsku magistralu? Isti ovi ljudi koji su pokušali da ubiju Miloševića, odnosno koji su organizovali druga ubistva, uzimajući Stanbolića Ćuruviju, pa možda i doktora Đinđića. Znači, ti ljudi, ako su se poslužili ovim, i ako su dali Milošević, ovo isto, znači sve što piše u novinama, je Erdemović... To je politika, je li tako? Ne, ne samo politika, sve novine. Ne, ovo je politika, ali imate i novosti. Znači, ovdje su vam sve novine. Znači, ne, imam ovakvih stotina sto. Znači, sve što je Goran Matić napisao u novinama i Aleksandar Vasiljević u službenim beleškama, to je izgovorio Dražen Erdemović u svom svedočenju. Prvo je Jeffery Nice naveo Dražen Erdemovića da Milošević u to poveruje. A onda je Milošević sa Draženom Erdemovićem postavio mu nekoliko pitanja da li me poznaje, šta radi, ko sam ja i da li sam ja organizovao sve te zločine. I da li je ta firma francuska koja je dolazila u Beograd da proda oružje Srbima učestvovala u tom zločinu, koja je Steve Henke. Znači, apsolutno od reči do reči što piše u novinama. Milošević pita Dražena Erdemovića 25. augusta 2003. godine. A 6. septembra 2005. godine Vojislav Šešelj i Slobodan Milošević na suđenju Slobodanu Miloševiću kažu da sam ja počinio Srebrenicu, da su oni mene uhvatili. Znači, oni priznaju zvanično zločin. I kažu da su oni uhvatili zločince, uzimajući Jugoslava Petrušića, da je francuska služba organizovala to. Što ima istine u nečemu, ali nikakve veze sa mnom. I ljudi koji su radili u timu za odbranu Slobodana Miloševića mu donose ova lažna dokumenta. Frizirana. Ne, lažna dokumenta. Ovo nisu frizirana. Ova dokumenta se nalaze u Hagu. Ova dokumenta koja vi vidite. I po novinskim člancima, po ovome i po svim ovim dokumentima koje sam vam ja dao, oni friziraju i namještaju da Slobodan Milošević prizna Srebrenicu. Odnosno, prizna druge zločine na Kosovu. Da sam ja kao paravojna jedinica i dole počinio zločine. I opet iste grupacije, Arkanovci, Šešljevici i tako dalje. Znači, te iste grupacije koje su počinile ne samo zločin u Ovčari, Batajnici i Srebrenici, nego su ubili one nesrećnika u familiji Jašari. Lično je David Gajić naredio da se vojska povuče preko Šeinovića i ušao s oklopnim kolima da ubije tu nesrećnu ženu i decu. Iako sam ja to njima napisao i rekao da ne čine to, 3 mjeseca pre toga. I tako su i u Račku činili isti zločin. Ko? Ljudi kojima je to bilo potrebno. I tako su na 22. mjesta počinili zločini. Ko je taj nenormalan čovjek kad vidi nekog da je počinio zločin da ga ova država ne procesuira? O čemu mi pričamo? Smo mi bolesni ljudi.
Pa zar jedan Karleuš, jedan bolesan, malo umnik, treba da radi ovo sa leševima iz hladnjače? Zar on tu hladnjaču treba da vozi u tunel, pa da leševe izbacuje sa malo umnicima, pa da gazi po njima? I da mi svi ćutimo u Srbiji? Je li to ovo narodu potrebno? Odnosno, je li to potrebno da jedan takav profesionalac to radi i da on u Hagu bude glavni svedok i da niko od vas i niko u ovoj zemlji to ne uzme zdravo za gotovo da ne ispita šta je taj čovjek radio? Pa zar treba jedan Čika Đole, tako ga zovu Ronalas, da izvadi tu hladnjaču? Pa zar treba jedan maloumnik od srednjoškolca da vrši uviđaj oko 60 ili 70 mrtvih ljudi u hladnjači kako su ubijeni? Pa zar to ne treba da bude vojna tajna dok mi ne uhvatimo zločince koji su to uradili? U toj hladnjači se nalaze neki leševi za kojih ja teretim da su počinili zločin. Za ta ubistva sam i Natašu Kandić angažovao da nađe ta ubistva. Ta hrabra gospođa, kako ja kažem, šteta što ne radi za nas, 100 puta sam rekao. Nije htjela da učestvuje čak ni ona u ovome. Nego... Jer bi dovelo do veze između nalogodavca pravog i... Pa to mora da dovede do veze. Ja imam tu fizičku vezu. Pa uvek će dovesti. Pa ne može zločin da bude sakriven. Pa neće ga niko sakrivati. Čak i ti ljudi iz inostranstva koji su pokrivali te ljudi. Pa neće ih pokrivati 1000 godina. Mora Ramuš Radina i doktor Vuljaj da odgovara sa Aleksandrom Vasiljevićem, Nikom Perajom, Brankom Gajićem. Znači mora. Albanskoj eliti političkoj, vi kao ratnik? Ja kao profesionalac znam mnogo, mnogo o tome. Kažete da su netačni naši stereotipi uobičajeni na medijima i ovako, da je on ozbiljan čovjek i da je... Ramuš Radinaj da nije bio sposoban vojnik, on ne bi ni došao dokle je došao. I danas svi drhte na Kosovo od njega, uzimajući NATO. Ja sam to 1000 puta izjavio. Bez njega nema mira između Peći, Dečana, Đakovice i Prizrena. Znači... Vi idete sada na Kosovo ove godine? Jugoslav Petrušić ne. A Dominik? Ne znam. To mora da pitate Dominika ili nekog drugog čoveka, možda on ide. Ja lično ne. Ali se nadam da će me jednog dana pozvati, evo ja radim svim mogućim silama, ne bi li otišao do Prištine da dam izjavu dole. Kako ocenjujete bazu silu ovako kao profesionala? Od uslovom da možete da zamislite... 1996. godine sam dao podatke da će 2006. godine biti napravljena ta baza, oformljena i urađena. Znači, davnih, 10 godina pre ovoga, centralne trupe NATO snaga, odnosno američkih snaga koje su bile u Holandiji, Belgiji, Engleskoj, odnosno Nemačkoj, su počele, tražile su novu bazu koje će im odgovarati. Jedino mesto koje im je odgovaralo bilo je Kosovo. Nemoj da mislite da je to slučajno urađeno. Znači, to je urađeno i to je jedino mesto. I tu su morali da naprave ratne sukobe. Zašto? Pa da bi se čitavog života Albanci plašili Srba, Makedonaca, Grka. Oni su ih opkolili sa svih strana. Oni nisu slobodni ljudi. Albanci? Ne. Znači, nisu tako slobodni. Albanci nisu slobodni ljudi. Vi to samo loše vidite. Za nepunih 10 godina prokleće majko što su pustili ove ludake, kad bi ostali. Ja bi najviše volio da 20 godina Amerikanci vladaju njima. Sami bi vidjeli na šta bi ličio taj narod. Više bi nam učinili usluge, nego kompletan srpski narod što se borio protiv njega zadnjih 200 godina. Surovo zvuči ovo što kažete. Onda je čitava stvar bila jedna trgovina i trgovina koju je častan narod, običan narod, kako vi kažete, pošten narod, vaš narod, evropski narod, zapravo platio svojom krvlju i svojim životima. On je platio svojom krvlju iz jednog prostog razloga, setit ću se uvek Pavkovića koji je rekao za svaku stopu mora da pogine vojnik, ovako, ispred mene, odnosno ostali generali, koji su posle nepunih mesec ili dva ili tri izdali svog komandanta Miloševića. Ja ovdje ne branim Miloševića, da se mi razumemo. Zašto su bombardovali najokrutnije, recimo Leskovac, Grdelica, Niš, Podatke koje ja imam, kojima ja raspolažem, da su recimo televiziju, kinesku ambasadu, hotel Jugoslaviju organizovali upravo ljudi koji su hteli to da nameste Slobodanu Miloševiću. Ljudi koji su organizovali bombardovanje Aleksinca, Niša, odnosno Grdeličkog mosta, su ljudi tipa Aleksandra Vasiljevića i Branka Gajića sa svojim satelitima, da bi Milošević bio napadnut zbog toga što su stradali civili. Znači, to je urađeno svesno. I ti lokatori koji su postavljeni su od naših snaga, odnosno od naših izdajnika. Jedan primjer ću vam dati. Kancelarija Branka Gajića u generalštabu je pogođena.
jer je on postavio to. Soba Mire Marković je postavljena, Goran Marković to postavio. Kineska ambasada je bombardovana od strane Gorana Matića i Ljubiša Ristića. Hotel Jugoslavija, Ljubiša Ristić je postavio lokator. U vozu je postavljen lokator u Grdeličkoj klisuri jer je rečeno da je Lazarević u tom vozu. Aleksinac je gađan jer je rečeno da je Pavković u Aleksincu, da bi prikazali svoje žrtve i sve ostalo. Tako je bilo i sa Nišom. Niš, centralni deo Niša, uvek Srbija i to centralna gađana. Zašto? Jer te žrtve odavde su najviše i podnele taj rat. Zašto? Jer onog momenta kad vi pobijete civile, ti civili će se okrenuti protiv predsjednika, odnosno protiv krize i svega onoga što je stojalo. Da, on to su uklapalo onaj drugi razlog da ste... Mašinerija koja... Da ste predvideli kada i kog dana će doći do promjene vlasti, da ste i tu informaciju... Ne samo tu informaciju, imao sam kompletan sklop informacije koji se tiče ovih teritorija. Jer nas niko nije napao zato što je mrzao Srbe. Niko nije napao Bosnu što je mrzao Srbe. Odnosno Hrvate, Muslimane. Svi su napali ove teritorije da stvore evropsku vojsku koja će služiti interesima ovih ludaka koji su napravili ovo što su radili. Ovde i po svetu. Oni su tako napravili američku vojsku. Znači ove stvari o kojima ja pričam su napravili isti oni ljudi koji su napravili američku vojsku, odnosno američki sistem. Oni hoće isti sistem ovde. To je jedan od najbolesnijih sistema koji postoji. Nemate ništa u glavi. Apsolutno nikakve stvari. Sve informacije koje primate, primate preko televizije, odnosno nevladinih organizacija, odnosno psihologa i psihijatra. Vi više ne vladate vašim mozgom. Sada pitam, Jugoslava ili Dominika ili nekog trećeg? Sada momentalno Jugoslava. Ovde, na ovoj teritoriji... Jugoslave, sa kim biste volili da razgovarate ovako, da neko bude pored vas u studiju? Ja bi najviše volio kad bi gospođa Nataša Kandić, bar ona tako kaže da je demokrata, odnosno bilo ko iz nevladinih organizacija... Aleksandar Vasiljević general? Kako da ne, ne samo Aleksandar Vasiljević, nego bilo ko od generala koje sam ja prozvao... Ti ste im upućivali te pozive? Ne samo upućivali, ja sad im javno upućim i ovako kažem. Da bilo ko, znači bilo ko, ko smatra da pričam neistine, odnosno da ovo nije tačno o čemu ja danas pričam, ja bih zamolio da se vama javi i da dođe da se suočim u bilo kojoj emisiji, odnosno da da kontrademant ovoga o čemu sam ja danas pričao. Možda ja i ne vidim ovo kako treba. Možda sam ja i pogrešio prema nekim stvarima. Nisam ja ni svetac, ni čovek koji sve najbolje vidi na ovom svetu. Ja samo imam jedno životno iskustvo i doživio sam mnogi od ovih stvari. Da li sam ja u pravu ili nisam? To najbolje svedoče moja dela. Odnosno moja nedela. Za moja nedela ja sam stao ispred naših sudova. Ispred srpskih sudova ja sam stao. Za moja dela ja tražim da mi ljudi kažu da li je ovo tačno ili nije tačno. Ako je ovo tačno, ja tražim onda da mi ljudi priznaju ovo što sam uradio. Odnosno, da se obelodani ko i zašto je fingirao ove zločine. Znači zločin. Kad kažem Batajnica, mislim na sve nesretnike koji su sa Kosova dovezeni na našu teritoriju, prekopani i ne daju mira tim ljudima, nego su njihove leševe 10 puta prekopavali. Isto sa nesretnicima u Bosni, da li su Muslimani, Srbi, Hrvati, uopšte nebitno. Isto sa nesretnicima u Vukovaru. Odnosno sa svom onom decom, sa svih ovih strana, koji su u suštini i učesnici svih ovih ratova, jer i u Hrvatskoj, i u Bosni, i na Kosovu, i u Srbiji su deca od 18 godina najviše podnela ovaj teret, koje su svi izbrisali. Vi ste u skladu sa svojim imenom, vaše uverenje, ali i dalje govorite o Jugoslaviji. Dobro. Jugoslaviju će napraviti Evropa i to jako brzo. Da, zbog toga. A šta će sa Kosovom koje u takvoj Jugoslaviji onda ili gubi nezavisnost ili postaje nezavisno kao deo Jugoslavije? Koji je scenariju? Niko živi neće imati svoju teritoriju jer mi ulazimo u Evropsku uniju. Koja teritorija? Vi sad kad odete od Portugala do Grčke, vi nemate ni jednu granicu, nemate ništa. Šta vam je bitno gde se nalazite? O čemu ljudi pričaju? Pa oni su ove teritorije naše iskoristili samo da bi napravili ono što im je potrebno. Vi kažete Berlinski zid je pao? Ne, Berlinski zid su oni ovde digli 90. godine da bi mogli da stvore ovo što im je potrebno. Onog momenta kad su stvorili... Gde su tu Rusi? Njih uopšte ne su. Kako nema nigde Rusa? Gde su tu Rusi? Rusi momentalno, pošto imaju ogromne resurse u energiji, odnosno u financijama, koriste za moment inerciju Kine i Indije da bi pravili upravo ovakve probleme ekonomske Evropi, kako u energiji, tako u financijama. I prvo napadaju Evropu. Zašto? Jer ona mnogo je ranjivija od Amerike. Amerika je mnogo dalja, mnogo veća zemlja i mnogo je lakše manipulisati narodima Amerike. Istočnom Evropom je veoma teško i zato ove grupacije koje su došle ovde žele preko noći da nas izbrišu, da izbrišu naše mozgove, naše razmišljenje i sve ono o čemu mi pričamo i radimo. Zašto ja pričam ovo? Ne da bi bio nakaradan i ljudi možda misle da nema nikakve budućnosti. Suprotno, budućnost i tekako prestoji ovim narodima. I nemojte misliti da će neko zaustaviti i naše razvijanje,
i da postoji neka druga politička opcija koja će nešto više doneti, na primjer sada da se promeni ta politička opcija, dođe neko treći, ne može oni ništa da preokrenu ekonomski. Niti postoji. Ne možete vi ništa u Evropi da preokrenete ekonomski. Ako ne krene Francuskoj, Nemačkoj i tim velikim zemljama, pa šta je kako Srbiji da krene? Ja to ljudima stalno pričam. I gdje je tu problem? Što ljudi ne shvataju da mi zavisimo od tih zemalja. Fizički, psihički, moralno, materijalno, u svakom pogledu. Ja zbog toga želim da se priključim Evropi. A ne iz razloga da li mi zaslužujemo, ne zaslužujemo, da li će nas oni priključiti. I ne zbog toga što neko priča da su oni zaslužni zbog ovoga, onoga ili nekakvih zakona. Oni nas nateraju, kraj priče. Oni nas nateraju za homoseksualce, oni nas nateraju da budemo fašisti. Oni će nas sutra naterati da budemo u kavezu. Oni će nas sutra, do duši, ja bi najviše volio da, kad bi mogu da budem pas. Zašto? Mogu da ujedem... Ne, pas, ovog puta. Mogu da ujedem koga god hoću. Mogu da ujedem koga god hoću. Normalno, ali zašto ovdje? Ne, na jugu Srbije najbolje biti pas. Možda ujedete koga god hoćete, predsjednik opštine mora da plati oštetu, a ne vladine organizacije su zabranili da vas neko dira i bije. Znači, ne možete ništa. Onda samo zovnete nevladinu organizaciju i završite te stvari. Koliko se osjećate vi lično sigurnim? Ako... Ja se osjećam najsigurnije u mojoj zemlji. Došao sam u mojoj zemlji da me sude. I lepo kažem svakom čovjeku. I oni neće da me sude. Ne. Oni hoće da me sude. I naći će se ljudi koji će uzeti pravdu u svoje ruke. Verujte mi da i ovo... Kao da jedva čekam. Ne da jedva čekam. Ja smatram da i u ovoj zemlji će doći neka pravda i neki ljudi. Staće na put zločincima, odnosno ljudima koji su počinili zločin. U ime ovoga ili onoga, u ime novca, u ime drugih partije, u ime drugih tajnih službi, u ime drugih ljudi. Onog momenta kad budemo otkrili te ljude, razotkrili, to mi je jedini cilj. Znači, nalogodavce i ubice Đinđića. Jer ja smatram da ubica Đinđića nije nađen. Smatram da nalogodavci, ni prvo slovo od nalogodavaca nije nađeno. Ako jedan Bagzi treba da bude svedok u tom slučaju, ja im poklanjam taj predmet. Ne treba da mi objašnjavaju ništa više. Bagzi, evo ja sad odavde tvrdim da je spreman od agenata CIA. Ja tvrdim odavde. Znači, agenti CIA su spremali Bagzija. U samom smo finalu ovog razgovora. Ali idemo dalje. Da kažem još neke stvari. Znači, to će doći na svoje. I to će biti tamo gdje treba da bude. Ako jedan novinar može da snimi ubijstvo Đinđića i da jedan urednik kaže da on samo drži taj film 35 dana, i da niko ne reaguje da te ljude baci na zemlju, da ih ukapsi. Ja ne moram dalje da vam pričam koliko je to izmanipulisano. Ako ne radi ništa u zgradi vlade, ako su vrata zatvorena, ako radio veze ne radi, i svi se pravimo ludi, pa deca će nam platiti. Ne moramo mi više da plaćamo. Pa naše unuče će platiti to. Sve te ljudske nesreće koje mi nismo hteli da vidimo, kažem mi, bilo koji narod, njegova deca su posle plaćala. Ko što su naši očevi pobili naše dedove i gurnuli nas u rat, pa mi sad plaćamo. Tako će i naša deca, odnosno naši unučići, plaćati za sve ovo što nećemo da branimo Hrista i što crkva više ne postoji. Kad kažem ne postoji, što hrišćanstvo neće da se digne kad gore njene svetinje. Da li gore kod katolika, pravoslavaca ili ne znam gde, to je uopšte nebitno. Tako i mi i naša deca sutra, narednih 20, 30 i 50 godina će plaćati iz jednog prostog razloga, jer mi ne želimo da vidimo istinu. I svaki zločinac je ovdje prikriven kao beli medved, a svaki šef tajne službe, bilo koje, u bilo kojoj republici, znači ovdje pričamo u bilo kojoj republici, ili u bilo kojoj zemlji Evrope, je zadnji bandit ovog sveta jer su oni doveli i oni lažu predsjednike i oni lažu ovo društvo i manipulišu radi svojih ličnih interesa. Još mnogo tema i još mnogo ćemo ovih papira, imate mnogo, koliko ste rekli, kilograma tih papira? Ja, stotine kilograma tih papira i dokumenta. Američka spoljna politika od septembra mjeseca i 20. septembra okrenuta je i alibija je borba protiv svjetskog terorizma, uličena pre svega u Osami Bin Laden. Osama Bin Laden je bio prisutan u ratnim dejstvima na prostorima bivše Jugoslavije. Postoje video snimci, ako im je verovati, ako je bilo čemu verovati. Da li vi možda znate kao profesionalac, gdje je Osama Bin Laden? Osama Bin Laden je napravljen od strane američkih tajnih službi. To i nije tajna. Znači, napravljen je od strane američkih tajnih službi. On je 12. februara 1996. godine bio u rukama operativaca francuske tajne službe. U jednoj takvoj operaciji sam trebao ja da učestvujem. U stvari, trebao da učestvujem. Koje godine? 1996. 12. februara. Dobro. Se radilo u jednoj operaciji. Ja sam iz Savezne Republike Jugoslavije odveo jednu
gospođu koju smo istrenirali, spremili za jednu takvu vrste borbe protiv jednog takvog čoveka i predstavljen način na koji smo trebali da je predstavljen. Ne, gospođe, trebala da se gospođa bori u sve... Ne, gospođa je trebala da glumi to što je trebala da glumi, ona imala... Dobro. Pričala je prefekt... Animir ulogu je... Dobro, imala animir ulogu. I 12. aprila 1996. godine u jednom gradu u Kanadi, ne mogu da kažem u kojem, da ne bi neki ljudi imali problema oko toga, Bin Laden je bio odveden od strane američkih tajnih službi i sproveden do Afganistana. Nama je otet iz ruku. Moj zadatak je bio, posle tog sastanka gde bi jedan operativac francuski ga preuzeo, predoga meni, ja sam trebao da ga odvedem prema Rusiji, kad kažem prema Rusiji, prema nekim zemljama, prema Rusiji, kao da kupimo neko naoružanje raketno koje njemu bilo potrebno i da tu završi taj čovek. Znači, ovo o čemu pričam, ne da sam siguran, nego sam učestvovao u toj operaciji. Znači, ja lično. I Osama Bin Laden je zapravo mit, alibi? Ne, Osama Bin Laden, po mojim saznanjima, ja pričam o mojim saznanjima, je mrtav 2003. godine u Afganistanu sa Mula Omarom. I on se nalazi u frižideru i njega će strane tajne službe držati sve do onog momenta dok im je potrebno i prikazati... Strane tajne službe, kad mislim, znači mislim u interesnim zajednicama sada Amerike, Evrope, Bliskog istoka, odnosno samih muslimana. Znači nikome nije u interesu da prikaže da je Bin Laden mrtav, odnosno Mula Omar. Jer kad bi oni bili mrtvi, na tržištu bi se pojavilo preko 100 drugih ljudi koji bi želi da zauzmu njegovo mesto. I nastao bi haos. Kako kod islamskog sveta, tako i u drugim zemljama koje žele navodno se zaštite od terorizma. Odnosno da kontrolišu terorizam. Tako ne moram dalje da vam pričam. Po meni, on se nalazi u zamrzivaču u nekim američkim bazama. Da li je ovo tačno o čemu ja pričam, ja najbolje znam. Šta još znate? I šta još niste rekli? Zašto nismo imali vremena, srećemo se, hoćete li opet dođi? Kako da ne, svaki put kad vam bude potrebno ili ako... Da, samo što ja moram golubove da šalim. Ne morate golubove, vidjeti sami po efektu publike, kad kažem po efektu gledalaca... Ja sam da kažem da živite otvoreno, ali da ste neprekidno u pokretu i da sebe negdje doživljavate kao metu, a da se ne bojite. Ne možete... Za sebe ja sam već kad sam bio u onih 5 profesionalaca, ni policajaca, ni operativaca, ni vojnika, nego ljudi koji su imali... Ja ne želim da ljudi mistifikuju ovo o čemu ja pričam. Iz jednog prostog... iz jednog prostog... Da li je rizik smrti? Pa ne možete, vi ne možete da ubijete čoveka koji se bavi ideologijom. Na nesreću našu, u ovoj zemlji su nestali ideolozi. Vi ste zaboravili ljude, komuniste koji su smeli da, koji su ginuli za jednu šljivu. Vi ste zaboravili... Verujete u dobiti časiće i njegovu priču o jednoj šljivu? Ja bih verovao u Dobriću Ćosića da je nastavio to što je napisao. Kad bi Dobrića Ćosić nastavio ono što je napisao, mada je on jedan od naših najvećih pisaca, koga obožavam i pročitao sam sva njegova dela. Znači, sva njegova dela sam pročitao. I on fantastično piše, koji Vuk Drašković. Na nesreću našu. On je uzmu pa skrenuo malo sa puta posle pisanja. U pisanju su možda najbolji. Možda su i u govoru možda najbolji. Ne volite političa? Ne da ne volim. Ne poštujete to? Ne mogu da poštujem iz jednog prostog razloga jer ne žele da idu do kraja, ne žele da pričaju istinu. Jer ne žele da se žrtvuju za nešto za što treba se žrtvuju. Ovo što ste vi govorili, istina i ništa osim istina. Pa, objasnit ću vam jednu stvar. Zamislite, u svim tim ideologijama koje su živjeli ljudi, da li se radilo o mnogo velikim stvarima, da li je bio u pitanju Che Guevara, da li je bio u pitanju komunistički pokret, da li se radilo nešto drugo, fašistički, uopšte nebitno o čemu bi mi mogli da pričamo, da li se radi o nekim drugim terorističkim stvarima ili o nekim sasvim drugim pogledima na život. Pa tu ideologiju vi ne smijete da napustite ako želite da stignete do toga. Vi ne možete da napustite to. Zašto nas pobeđuju ljudi? Pa zato što oni veruju u to. Zašto Albanci mogu da stignu do svojih ciljeva? Pa oni veruju u to što rade. Mi ne verujemo u ništa. Zašto su Hrvati stigli do svojih ciljeva? Pa zato veruju u to. Odnosno svaki narod. Vi ste mi rekli za Gotovinu. Šta da vam kažem za Gotovinu? Gotovina je jedan častan čovjek. Ništa drugo. Gotovina je jedan častan čovjek. Po onome što ja znam. To što se on borio na drugoj strani, to što se on borio protiv nas i što nam je uništavao snage, odnosno civile. To je deo njegovog posla, to je deo i mog posla kad se nađem na nekom ratištu. To je deo svakog oficira, odnosno podoficira ili vojnika koji se nađe na nekom ratištu. Šta će biti s Gotovinom, ako vi znate šta je Gotovina? Gotovina, sad ću vam reći samo jednu stvar. U Hagu, svi oni ljudi koji nemaju pravo na godišnji odmor, oni nisu njihovi doušnici. Oni ne sarađuju sa Hagom. Oni ne sarađuju sa svojom državom.
Oni su se časno i pošteno borili za svoj narod. A svi oni koji dobijaju godišnji odmor, ko da se nalaze na godišnjem odmoru. Ja prvi put u životu čujem da nekoga sude za najteža krivična dela, pa ga pošalju 15 dana kući, pa ga vrate, pa ga pošalju, pa ga vrate. Ja to nikad u životu nisam čuo. Niti mogu da čujem. Ako je to suđenje, ja stvarno ne znam šta bih mogao da im poručim ko čovek ili da im kažem. Ako jedan čovek može 10 puta za vreme svog suđenja da dođe ovdje, da se vrati, su oni normalni ljudi. Čime se oni bavaju? Koga zezaju? I mi svi ćutimo. To je jedna stvar. A druga stvar, naši sudovi ne priznaju haške sudove. A vi ste mi pitati kako? Pa niko ne priznaje ovi što pričaju sve ovo protiv mene u Hagu. Kažu, to je u Hagu, to nema veze kod nas. Naša država priznaje Hag, ali naši sudovi ga ne priznaju. Ja vodim rovovski rat da oni priznaju dokumenta iz Haga u našim sudovima. Parlament i država su ucenjeni u Ujedinjenih nacija da priznamo Haški sud. Naš sud ga ne priznaje. Objasnite mi zašto. Zato što nad njime stoje ljudi koji ne daju da se ova dokumenta čitaju kod nas. Koja ne daju da se upotrebljavaju. Ali zato gospođa iz Fonda za humanitarno pravo, Nataša Kandić, ima pravo da to šalje na svojim sajtovima i sva suđenja da prikazuje da deli knjige. Ali ja to nemam pravo da koristim na svojim ličnim suđenjima, iako me pominju u 20-ak procesa. Ja dalje ne moram da vam pričam dok koje mere je sve ovo izmanipulisano. I vi ćete reći, pa to je borba s vetrenjačama. Pa, ja znam da je ovo borba s vetrenjačama. Ja znam da ne mogu da pobedim. Ja znam unapred da sam izgubio ovu bitku. Ja znam da će me oni kazniti. Koliko bitaka ste u životu izgubili? Nijednu da sam... Nijednu, nekad kažem izgubio. Ja nisam izgubio kad sam stigao do ovde. Već kad ste mi dozvolili da pričam ispred vas. Ja sam dobio i ovu bitku. Za mene je ovo dovoljno što ste vi meni večeras učinili. I ja znam, i ako sutra me budu ukapsili, i ako budem ležao zatvor, ja znam zašto ću ga ležati. 30.000 dece sam ja vratio sa Kosova. Učinio sam mnogo... Albanske i srpske? Ne, pričam o srpskoj deci koja je trebala da budu ubijena, znači o vojnicima. A mislite na vojnike deci? Ja mislim na vojnike i da vam ne pričam druge stvari koje sam učinio. Pa ne. U Africi sam spasio milion ljudi. Srbiji sam donio mnogo novaca. Učinio sam mnoge druge stvari. Sa mnogim generalima i pukovnicama donosio mi informacije koje su zaštitile mnoge materijalne objekte i sve ostalo. Ja samo... Ste kao hirurgijski podigli ruku u molitvu. Profesionalac, to kažete, odbijate da se svrstite na ovo. Mnogo kratko imamo još minut, pukovno minut. Ja... Jesu li srpski Ahil i jesu li Francuzi i dalje srpski prijatelji? Ne, Francuzi više nisu srpski prijatelji od davne 1995. godine kad je Mitterrand umro. I to sam tada pokušao da kažem da smo mi mogli da rešimo srpsko pitanje samo dok je on bio živ. Posle toga Francuzi nisu više bili srpski prijatelji, a mi nismo znali da prepoznamo interese drugih zemalja i tajnih službi koje su se nadvile nad nama. Ali stvari doživljavate kao Ahila? Ja sebe doživljavam kao Srbina, kad kažem Srbina, Evropljanina koji želi da pokaže svetu da ove zločine i ove zločince koji su počinili te zločine stavi ispred suda pravde, makar to uradio do svojih 65, 70, 75 godina. Vidimo se Dominik ili Jugoslav Petrušić je najsigurnije kod vas. Vidimo se prvom sledećom prilikom, čekat ćemo reakciju gledalaca. Kažete da nikad i ništa i nikog niste mogli da volite jer posao bio takav. Jeste ipak nešto volili? Istinu, državu, Evropu? Neka to bude kraj. Koga ste volili? Najviše Evropu i svoju državu Srbiju. Complètement malade, encore ma mère
sostiene su voz y que amanece solo.